Ili dobro došli klip na ovom kanalu, danas ću snimati Q&A na UIF-u, ne znam što sam rekao na UIF-u, kazao što sam na UIF-u, nemam drugi server, tu da sam banao 16. Ovaj, na mom face-u ste imali, na mom face profilu ste imate, ono, stavio sam status toku dana, da im postavljate pitanja, došlo je ono 15 pitanja, daj, nemam pojma koliko ja ću pročitati, koliko stignem, koliko ne stignem, nisam, bravo ja, sad sam pao, jebi ga, okej. Da pređemo na pitanje. Prvo pitanje od Eldara Salihovića, ZG. Kad će početak klip? Pa, evo upravo sam ga počeo, mislim. Šta me je za vaš? Dobra, ajmo sad bre. Prvo pitanje. Da li je ovo Q&A? Ma je vetlje vreće neko normalno pitanje, ajmo sad. Znači normalno pitanje. Evo, od Amči Korelija. Da li ćeš ikada prestati snimati? Pa, brate, trenutno o tome ne razmišljam. Samo to me nervira moj internet. Tako da ono, nadam se da ne. I da neću imati to na umu. Pozdrav za tebe. Pozdrav za tebe si neko da sam rekao za fana, ne za Amčija youtuber. Pozdrav za tebe. Sljedeće pitanje od Irdina Korlaneta. Koliko bacaš na dan i može pozdrav? Hoćeš... Hoćeš iskreno ili kako? Ovako. Pa gledaj. Po satu, tri puta dnevno. 303 puno puta ako te baš zanima, ako ne onda ono je health level, čekaj, on će meni sada nabuši, jeboti kakav pro, ne biti. Sljedeće pitanje od Marca Sureza, koje si god god fuck 02, pože za tebe, što pričam pože za tebe kad ne pričam pitanje, a bež od mene, šta si nakačio, je da ću health. Sljedeće pitanje od Bakir Messi i Pojević, čitaš li ovo pozdrav? Čitam to pozdrav tebe. Sljedeće pitanje od Fujiwara Sa, da li me zanima smajli koji je začuđen i znak pitanja. A brate, šta ti kažem, ja ne znam da li tebe zanima. Kako ja da znam da li tebe zanima. Da. Sljedeće pitanje od Belmina, drva, kad si počeo da snimaš? Kad si počeo da snimat za JT? Mislim da je to bilo, u dal septembar ili oktobar. Ali to je bilo, to neću da računam, pošto je to sam snimao onaj kako zove War of Face i to na engleskom, ništa ni priču, nego sam samo kao gameplay ovo ono. Nije, to niko nije ni gledao, pošto je bito War of Face, ono poznata igrica ko Minecraft. Šta nisam? Eto, to je ono neko. Sljedeće pitanje od Chica Pajsera, da li se punjaš mačora? Svaki dan. Sljedeće pitanje od Melissa Adams, voliš li me? Obožavam te. Sljedeće pitanje od Garavac Braćurda, da li bi jebao Jevtić mater? Pa ne bi. Mislim sad. Ne znam ja. On mi drug, pre svega. Tako da neću se mešam u to. Sljedeće pitanje od Velja Divani, mama na televizoru. Kreativno pitanje. Niste vi jednak pitanje. Jesi mama, jesi tata, ovaj sine. Sljedeće pitanje od Ristice Osu, može poz, ps bro, šalim se čeo peder, volim te. Ok, voli me tebe, pozdravim tebe. Sljedeće pitanje od Aldin ZG, omiljeni server. Pa brate, šta ti kažem? Zara Gaming. Što Zara Gaming, ono, tu sam i počeo, tu sam i nisam završio, pošto igram još sam, još ću snijem, ne znam, Idealo Gaming. Bre, postavite mi neki server, bre, u opisu, ne u opisu, u deskripciji da igram. Pošto vidim da se ovo Idealo otvorio, pa se zatvorio, ne znam šta se dešava, možda ću na njemu da igram, pošto ima zanimljiv mod, vidio sam. Kone me smara, a na Arkanu, a možda ću i na Arkanu, ali ne znam, to me Kone smara isto da igram, pošto on tamo zapeo da igra, a meni se ne sviđa to zbog Scofield, evo, ja ga nego ti. I sljedeće pitanje, od Almina, Elmina AC, to je posljednje pitanje, bil bio momak Kovaksu, more poz. Pa ako kaže da već nisam, šta nisam, evo ti poz, pa ne bi brate, sad što je on muško, ja sam muško. Znači, i to ne ide. Break in the clip, ono, to. Ovaj, preskočio sam neka pitanja da ne bude da sam pička. Ovaj, ovako. Od Marshalla Newtowna. Da li bi lizao Kovaks u stopalu? To sam morao, brate, to kad sam vidio, brate, da nisam pročitao još od Marshalla ili još za Kovaksa. Pa naravno da bi, brate, glupo pitanje, ono. Sljedeće pitanje, od Kovaksa. Je to. Burek sa mesom ili sa sirom? Pita sa... Krompirom. Šta nisi? Brate, burek s sirom, ponekad i meso, nemam pojma.
I posljednje pitanje, mislim to je sad posljednje, da li posljednje sad kad ja to ne bit, od Jelka ZG, da li si nevin? Pa još mi je bilo, šta ti kažeš? Ču malo da ja pucam diglo. Kako sam ja loš te bra? Šta si šava da ovo? Pa sad ovo cebag, bam, pa. Jebote kako bolje cebaga od mene. Oh fuck. Jebote kako dobro cebaga, ali ne mogu da pogodi. Bili. Opa, opa. Kako igram bre, pa bio sam najjači dame na zari. Opa. Opa, opa, opa. Opa, ju pogodim. Opa, opa, opa. Ja, gušam. Tako da, to je to što tiče ovog klipa, nas ste uživali i vidimo u sljedećem. Pozdrav.